Viktor Jerofejev, Život s idiotom. S ruskog preveo Boban Ćurić. Prijatelji su mi čestitali na idiotu. To rekoše oni, nije ništa. Grlili su me, padali mi na grudi, ljubili u obraze. Zbunjeno sam se osmehivao, vrtelo mi se u glavi. Pred očima su mi promicale ruke, osmesi. Ljubio sam prijatelje u obraze, grlio ih i padao im na grudi. Opijale su me izmaglice prijateljstva. U sladunjavim izmaglicama glava mi je bila balon, a trup i noge kanap, omotan oko dugmeta na sakovu. Poskakivao sam i lelujao se, mogu vam reći čudan osjećaj. Odvratno stanje nestabilnosti. Ovako sam se osjećao na dan izricanja kazne. Prijatelji su mi priznali da su se bojali da ću proći mnogo gore, da su postojali razlozi za tu bojazana, eto ti ga sad, život sa idiotom, laka kazna, podnošljiva. Može se čak reći da uopšte i nije neka kazna. Zavisi naravno kako se uzme, jer ako se gleda kroz prizmu našeg vremena, onda se u takvoj kazni osjeća skriveni oblik poverenja, ipak nisu sva vrata za tebe zatvorena. Novi oblik životne aktivnosti. Neće biti kao nova dužnost, nego kazna. Jednom reči, misija. Tim pre dodali su prijatelji što je ostavljena mogućnost izbora. Oni su se pokazali milostivi prema tebi. Bio sam na oprezu, a da nisu i prijatelji milostivi prema meni. Pa znate šta, rekao, život s idiotom i nije neki poklon. Ne treba meni ničija milost. Primećujete ovde aluziju. Dajte mi moju kaznu, to je moja kazna. O njoj ću sam da sudim, a vi možete da me grlite i ljubite. I ja ću vas isto tako da grlim i ljubim. Bio sam sumnjičav te zime, sumnjičav i zabrinut. I svet se srušio u moju sumnjičavost. Granice između predmeta se izgubile, pušile se sladunjave izmaglice. Prijatelji su me ljubili s novom snagom. I ja sam ljubio njih. Sve smo se tako ljubili. Ljubeći me, prijatelji su mi govorili, stari, postoje sreća i nesreća. Ruku na srce, uvek ti je pomalo nedostajalo saosećanje. Slab si, prijateljski su žmirkali prijatelji po tom pitanju. I moja nesrećna žena je potvrdno klimnula glavom, slab. No hvala Bogu, rekao izveštačeno osjećajno, hvala Bogu. Najzad sam saznao zbog čega su me kaznili. Zbog nedostatka saosećanja. Razlegao se smeh. Svi smo uživali u mojoj dosetljivosti. Nazdravili smo. Mnogo smo i veoma ukusno jeli. Jedno smo imali jerebice s pavlakom. Tako smo ih i pojeli. A zašto pa da ne jedemo jerebice s pavlakom? S pavlakom su bile baš kao žive. Nisam se raspravljao s prijateljima. Nije bilo nikakve koristi. Smišljao sam svoj ideal idiota. Nikako nisam hteo da uzmem nekakvog slučajnog oligofrena. Potbulo rošavo lice, izbalavljena brada, trzanje krivih ruku, mokre pantalone. Opterećivanje životnog prostora i ništa više. Maštao sam o sasvim novoj i drugačijoj patologiji, jurodivoj, maloumnoj patologiji, narodnoj po formi i sadržaju. Zamišljao sam živahnog starca u poodmaklim godinama, oštra oka boje izbledalog neba. Pije čaj i sisa šećer, svjetlog i čistog lika, a kad naleti bure bezumlja, kao da ga sam đavo podbada. Ambivalentan jedan čičica. Posla oko njega malo, a i brzo će umreti. A sa oligofrenom probaj da izađeš na kraj, kada ga bitangu uhvati napad. Ali možda moj ideal i nije baš sasvim moj. Pozajmice su razumljivo prisustvovale. Setio sam se zagorske porte, a i od detinjstva svi mi pijemo jedno isto literarno mlijeko. Samo ja nisam hteo da od tog mlijeka i kajmak ubiram. Rešio sam da izaberem čičicu. Kad su mi već dali da biram, ne radi eksperimenta i ne zbog abstraktnog proučavanja i ne zbog hemijske analize mlijeka naših zajedničkih dojilja, pred tu nezaboravnu zimu ispario je moj polemički žar. Ukratko, odlučio sam da uzmem jurodivog, ne zbog zabave, u poskalovom smislu reči, već iz unutrašnjeg životnog računa. Težak je život na ovom svetu, gospodo. To mi se i osvetilo. Oprostite mi velikodušno. Imao sam novu, prilično podnošljivu ženu, a stara mi je umrla, od šarlaha. Postavili su joj pogrešnu dijagnozu i pogrešno je lečili. Umrla je. Ja sam udovac i ova nova mi je umrla. Nesrećna žena. Kako je volela Prusta? Mogla je da čita Prusta do srećne starosti i da mi sprema žulijene sa šampinjonima. A nju su zverski ubili. Ponekad mešam umrle žene. Ponekad uzdrhtim. Čekaj, zar nije ona prva volela Prusta? Obuzne me strah. Izgleda da su obe volele Prusta. Vova je banuo u sobu, držeći u ruci ogromne kuhinske makaze, sekač kojim se ona, a ona je donala sekač iz DDR-a,
obračunavala s mesom razne divljači. To je bio njen omiljeni sekač, a Vova je stekao naviku da njime seče nokte na nogama. Kojoj bi se domaćici tako nešto dopalo? Dakle, zamislite, Vovo upada u sobu zveckajući je sekačem, a ja sedim u mršavi go i pijem kao dete sok od paradajza. Vova je zgrabio ženu za kosu, oborio je na zamazan tepih i počeo da joj seče glavu. Njegovo lice kao da je želelo da izrazi svu poučnost svog postupka. Ja sam se tako uzbudio, tako poskakivao na fotelji da sam se sav polio sokom od paradajza, udarao sam se po grudima i vikao Vovi da mi odseče uspaljene organe. Vovo, odseci, ne mogu više. Vova je bio zauzet i nije se čak ni okrenuo. Eh, viknu najzad on i pokaza mi trofej s poučnim izrazom lica. Sedeo sam, obliven sokom i spermom. Ponovo sam postao udovac. Eh, Vovo, Vovo, gde li si sad, Vovo, gde? Moje umorno srce osjeća da si živ. Ti ćeš sve nadživjeti, budalice moja mila. Šta će biti s tobom? Kod koga si sad, idiot? Kako ih služiš? Ne biju te, a mene, Vovo, biju. To je, znaš, takav podlac. Predstavlja se kao Craig Benson, ali meni se čini da je on ciganin, ima zlatan zub, a ja sam mu dodeljen preko debele veze. On je lud, Vovo, znam to. Ali šta je on, amater, u poređenju s nama, ponosnom grupom profesionalaca? Zbogom, Vovo, to sam ja, tvoj sin. Dakle, dragi moji čitaoče, dozvolite mi da se vratim na opis opisivanih događaja. Ja sam književnik koji zna svoju cenu i zauzet ću se za svog čitaoca. Ispričat ću vam o lepom životu. Sneg, sunce, moder senke jasika, minus 35 stepeni, leševi smrznute dečice, tišina. Samo ponekad, kao sasvim slučajno, sa bujne grane veličanstvene jelke, savremenice mongolskih upada u Rusiju, jelke praroditeljke i velikom učenice, jelke pokroviteljice i zaštitnice, čiji su koreni zauvek otišli u rodnu grudu, padne šišarka koja cijelim svojim izgledom podsjeća, kao što će primetiti pronicljivi prirodnjak, na mrku kobasičicu psećeg izmeta. Padne sa jelke šišarka u snijeg, uzlete milijarde jedva primetnih golim okom pahuljica, kao da vam je gost iz bajke briznu u oči, briljantski prah je nestao u studenoj izmaglici, a vi još stojite potpuno ushićeni, omađijani čudesnom pojavom, niste u stanju da se pomaknete, stojite i čekate nastavak čuda, dok jato malih ptica, pevačica iz grupe vrabaca, naravno, već cvrkuće, međusobno se dogovara na svom smiješnom, čoveku nerazumljivom dijalektu, kao da su sleteli ovamo da bi se dogovorili o nekakvom, za sve njih, vrlo važnom poslu. Cvrkuću crvenogrudi, brkati mužjaci, prekidajući jedan drugog, evo dvojica kao da su se isporečkala, krilima su jedan na drugog zamahala, a ostali kao da im se smeju i prekorevaju kao gađije. Tako na sastanku u kabinetu direktora metalurškog kombinata, kao pevci napadaju jedan drugog dva mlada rukovodioca pogona, usijene glave, i dok jedan viče, ti mi rušiš plan, drugim odgovara, ne želim zbog tebe da izgubim partijsku knjižicu. Ali direktor, koji se nagledao mnogih takvih stučnjava, već kucka po stolu olovkom i predstavnica Rajkoma, koja u strogoj haljini sedi kraj prozora, već se smeje predivnim muškim basom i gle, bivše kolege sa studija, ljubimci i ponos preduzeća i sami žale što su pali u vatru. Podstaknuti od drugova, oni hitaju jedan drugom zbunjena, postiđena lica, na obrazima im crvenilo i evo već su čvrsto zagrljeni. Direktor, koji nije u stanju da savlada uzbuđenje, kaže "Đavolini jedni" i telefonira u Mosku. A ako ste pažljivi fenolog, a ne samo loš skijaš koji je zalutao i promrzao do kostiju, koji kao onanist vaginu samo jednu stvar sanja, kako što pre da izađe na put koji vodi do autobuske stanice i dode u grad, što dalje od šumskih čuda, neizostavno ćete primetiti da i među vrapcima postoji direktor koji ima neosporan autoritet u ptičim redovima i treba samo da zacvrkuće, da je tuči kraj i da se izjasni u granicama, tako reći, ptičijeg proizvodnog odreda, da je vreme da se leti dalje. I vrapci će poleteti sa živahnim, skoro prolećnim licima, aterirat će na vas i iskopaće vam vaše ushićene oči pažljivog fenologa. Takav je i moj Marej Marejić morao da nastrada.
Isteklo je mojih 5 minuta za idiota. Mučila me i progonila slika balona s kanapom, namotanim na dugme kariranog sakoa. Da li sam tražio nešto jače da se uhvatim? No, nije baš sve tako jednostavno. Da, spremao sam se da stucam jurodivog starkelju kao zlatni koren u avanu i da od njega napravim životvorni eliksir, ali to uopšte ne znači da sam hteo, poskočivši, da dospem pravo na trg nebeskog Jerusalima gde, kako piše sovjetski pesnik, blizak crkvenim krugovima, ruski duh ljubi Boga u usta. Odvratan stih, primetio bih. Ne, takvo puteno sretenje nije me privlačilo. Estetika se pobunila. Kroz iglene uši me poslala estetika. A da se proučem kroz njih nisam mogao, pa da me ubiješ. Uputio sam se pesniku u goste, a ti, pitam ga, kako si se ti provukao? Zašto, kažem, ćutiš? Poveri se prijatelju, odgovori, kažem na pitanje. On se samo smeje najglupljim mogućim smehom. Pozajmi mi, kaže, 5 rubalja za omiljeno piće. Ispili smo on i ja flašu i uz nju zamezetili dunavsku salatu. Žena mi je, kaže mu, umrla od šarlaha. Hoće li se, kažem, videti sa ženom Mašom? Videćeš se, smeje se on najglupljim mogućim smehom. Neizostavno ćeš se videti, ne seri. E, tu je počelo. Želudac je pokušavao da se usaglasi sa dunavskom salatom. Dunavska salata je pokušavala da se usaglasi sa želucem. Ispao je izuzetno neprijatan kompromis. A da šenem pameću, nisam imao ništa protiv. Čak bi se moglo reći da sam prosto čeznuo da otkačim. I puno sam u tom smislu očekivao od starkilje. Uzdao sam se u Mareja Marejića. Hteo sam da poludim, pomahnitam, pošizim, a posle je lako. Ispalo je zapravo onako kako sam želeo, pomahnitao sam i otkačio. I još kako? Još ni sad ne mogu da se povratim i zakačim. Ha, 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 ali hvala dragom Kregu. Hvala mu na časovima, to je strog gospodar. Ponovo počinjem da vladam perom, približio sam se istini. Nimalo ne žalim što sam otkačio, otkačio sam i dobro, odlično. Ne žalim ni zbog čega. Žao mi je naravno izbijenih zuba i zverski ubijene, ali joj se imena ne sećam. Rupe u sećanju. Silovito se približavam istini, otudi rupe. Ipak se sećam, sećam se kako joj je Vova sekačem ocekao glavu. To je kao svetionik za iščezlo sećanje. Vova i ja stojimo obesjeni zracima svetionika. Goli, uzbuđeni muškarci koji vole jedan drugog. Mi smo spomenik. Moja nova žena je sama kriva što sam izabrao Vovu. Kasnije je govorila da bi ona, da je pošla sa mnom, izabrala bilo koga drugog, samo ne Vovu. Da njega nikad ne bi uzela i pod pretnjom histeričnog napada. Ali ona nije pošla, nije se pojavila zbog jakog mraza i vetra koji je dunuo iz nedara ledenog okeana, tako da sam u taksi ušao i na izbore se odvezao sam. Čuvar me je dočekao neljubazno, koloraturom mamornih psovki. Ranije trebalo da dođete, već sam zatvorio. Pogledao sam na sat, 9:30 ujutru. Zapanjio sam se. A ja sam naprotiv mislio da vi niste još ni otvorili, rekao sam s ljubaznom grimasom. Mislio, odbrusio je. A ti nemoj da misliš. Radi kao i svi drugi. Šta ima da misliš? Krenuo je dalje, dok su mu ogromne crne valjenke škripale po snegu. Običan činovničić. Poreklom iz prostog naroda. Ne znam zbog čega me ti iz prostog naroda nikad nisu trpeli, nimalo. I moj izgled im je, Bog te pita, zbog čega uvek bio neugodan. Uvek im je bilo muka i stresali su se kao od čašice kolonske vode ili od očiglednog jevrina. Navikao sam se na to, nisam se ljutio, a nisam se ni ulizivao, kao što sam to ranije činio. Pa dobro, braćo, a šta sam ja? Zar ja nisam vaš? Ja sam čistokrvni vaš. Nisam od plemićke, jebi ga krvi. Slegao sam samo ramenima i pojurio za čovekom iz naroda. Obećavajući mu kao nagradu flašu votke, zaustavio se. Nekako neodlučan, procenjujući šta je slađe, vlast nadamnom ili votka. Požurio sam da dodam još 0,5 litre, oči mu zasijaše. I odjednom dobih napad, ali ne razumevanje ili sažaljenja, ne, ništa slično. Dobio sam napad oštre, neobične mržnje. Ovo je nešto novo, pomislih i osetih se nelagodno. Nije valjda da sam zakasnio s Marejem Marejićem. Hajdemo, mrzovoljno reče čovek iz naroda. Hajdemo, mrzovoljno odgovori izrod. I mi krenusmo. To je bila velika podrumska prostorija, okupana mutno-crvenom svetlošću. Na klupama duž zidova sedeli su mnogobrojni idioti. Drugi su tumarali po prostoriji, probijajući čelima, ustajali, vreli vazduh. Svako je bio zauzet svojim poslom, svojom mišlju i niko nije obratio ni najmanju pažnju na čuvare i mene.
Sve u svemu, bilo ih je oko 100. Pa, koga uzimaš? Nestrpljivo upita čuvar. Sačekaj, rekoh i bez žurbe pođuh između klupa, boreći se sa zagušljivošću. Ovde je bio sakupljen najrazličitiji svet, mlado i staro, iznemogli jadnici i nakaz u punoj snazi, snužneni mlitavci, nemirni kolerici, masivne ukučene statue. Neko je mrmljao, neko zavijao, neko je pevao, neko spavao, neko ždrao nekakve splačine iz činije, neko se osmehivao, gledajući pravo ispred sebe, a neko cmizdrio, jogunio se, izvrnuši usne, neko je lovio buve, neko je sav zabalavljen drkao, neko pak bio kažnjen i ležao u uglu svezan. U centru sale dva mlada šefa pogona, moji prijatelji iz naširoko razrađenog poređenja, bešumno su plesali valcer, stalno gledajući jedan drugome u oči s teškim osjećanjem beskrajne naslade. Bio sam ošamućen od halucinacije i zabrinut, samo da se što pre izvučem odavde. Nećeš ovoga, stiže me čuvar i upita. Vodio je za ruku nemirnog Dugajliju s potpuno rastrojenim mišićima lica. Po licu su neprestano prolazile, smenjujući jedna drugu, slike samouverenosti, isti duče, očaja, straha, pokornosti, nežnosti i Bog te pita čega još ne. Čuvar se promuklo nasmeja, šalio se znači. A imaš li maloumne? Upita ga, pozdravljajući šalu osmehom razumevanja. Pa svi su oni maloumni, začudi se čuvar. Ja bih znaš nekog jurodivog. Šta ti, đubre, jedno tu pišaš, zaurla čuvar i polete da tuče onog što piše. Ja pođuh u potragu za jurodivim. Ali, ili je razjedajuća crvenkasta svetlost koja povećava na kaznost lica smetala, ili je fizička raznolikost idiotizma odvrćala, ili sam najzad i sam bio šamućen od zagušljivosti, tek mog Mareja, Marejića, nigde nije bilo. Pogled mi je pao na visokog momka od 30 godina. Sedao je na klupi prekrstivši ruke i pevao pod rugljivim falsetom. U polju je breza stajala, u polju je bujna stajala, ljulji, ljulji stajala. Crvena kosa mu je padala na oči. Ne znam zašto sam pomislio da je slep, ali on se podrugljivo osmehnuo uhvativši moj pogled. Ljulji, ljulji stajala. Imao je usko, potpuno ljudsko lice. Samo su mu klempave uši štrčale i kvarile portret formiran u mojoj glavi. Toga ne uzimaj, izdaleka graknu čuvar. Zašto? Naljutio sam se. Sve više učvršćen u nameri da izbavi momka. Ujeda, reče čuvar. Nema veze, odvrati hledenim tonom. A u čuvaru sam video neprijatelja. A, to ja vičem. Momak kao gušter skliznu s klupe i stigavši do mene ujeda me za list na nozi. A, vičem. Suze teku niz obraze, padoh u zagrlje čuvaru koji je, zagrljivši me, onesposobio momka, nanimši mu snažan udarac valjenkom u pleksus. Ludaci su se okupili oko nas i sa velikim saosećanjima gledali. Očigledno su preterivali u tome, jer su bili ludaci i nisu imali osjećaja ni za kakvu meru. Na svoja mesta, komandova je čuvar, i oni se raspršiše. Momak je ležao na podu i, držići se obema rukama za stomak, pevao o brezi. Rekao sam ti da ujeda, mrmljao je čuvar, odvodeći me s mesta događaja. Imaš težak posao, rekoh, jako hramljući na ujedenu nogu i u sebi pomislih, kažnjen sam da živim s idiotom, a on, evo, živi s cijelom stotinom. Za kakve grehe? Za kakvu platu? Oni me se boje, osmehnuo se čuvar važnim osmehom običnog činovničića. Vovo je namrguđen šetao tamo amo po sali, skrstivši ruke na leđima, pet koraka napred, oštar okret na peti, pet koraka nazad i opet okret. Imao je iskrivljene papuče i zato je vukao noge, ali uz kravatu i sat, uredna bradica zajedno sa malenim brčićima davala mu izgled provincijskog visokoškolskog profesora koji je nedavno razmenio petu banku. Ima takvih nastavnika, tajnih žrtvi svojih obrazilja, spremnih da umru za ideju. To je pleme koje izumire. Na smenu mu dolaze neznalice i nesrećnici. Oni potiskuju žrtve u obrazilja, nesrećnici likuju. Pepeo i Perut, to je njihova deviza. I evo Vova je uteran u podrum pod skute običnog činovničića. Pažljivo sam ga posmatrao, on mi nije uzvraćao. Udubio se u raspravu sa zamišljenim oponentom koji ga je ljutio arhi besmislenim skupom iz praznosti, arhi ispraznim asortimanom besmislica i izbučeno čelo polemičar obasjavale plamteća ideja. Kako si mogao njega da izabereš? Poludeo si, užasavala se moja nova žena. Ima lobanju da generika. Njegova lobanja je spljoštena snagom u Brazilije, uzvraćao sam. Čovjek ima apsolutno sokratovsku lobanju. Šta je on, pakirac?
upita žena sa čisto ženskom gadljivošću. Rus u svakom slučaju nije, reče s gnušanjem. Čućete i uvredit će se, rekao, gledajući u pravcu kuhinje. Iza staklenih vrata Vova je sa slašću jeo sendvič sa šunkom. Mrzim ga, reče žena, zameni ga za nekog drugog, preklinjem te za mene. Kao da je preosjećala da će joj Vova na kraju osjeći sekačem glavu. Samo sam raširio ruke. Otvori usta, naredio je čuvar. Vova se zustavi i spremno otvori usta. Susretljiv je s odobravanjem klimno čuvar, susretljiv je razborit. Kako si to ocenio? Upitao sam i takođe se zagledao u usta sanjaru. Kako sam ocenio? Sasvim prosto, vidiš, otvorio je usta. Kako se zovete? Učitivo sam pitao sanjara. Eh, uzdahnu sanjar. Kao da se žali na životne teškoće u mutno crvenoj svetlosti. Bio je šarmantno ćelov. Pa zaboravio je čovjek. Zavu se za njega čuvar. Zaboravio, sjetit će se kasnije. S kim sve nije bio, zaboravio čovjek. Ponovo uzdahnu sanjar. Izgleda da nije mnogo pričljiv, rekao čuvaru. Raspričat će se, obećao je ovaj. Znam ga ja, ponekad on takve reči izgovara, na uzvišene teme, čudu se čudiš. Baš je lupež ovaj čuvar. Znao je kako da me potkupi, pravi lupež. Krenuo sam prema izlazu, široko kao mornar, raskrčenih nogu da ne padnem zbog vrtoglavice. Izašli smo na svetlost Božju. Tu se razjasnio vrlo interesantan detalj. Ostaci kose, brkovi i bradica sanjara bili su riđi. Riđi. Kakva sreća, stajali smo na pragu novog života. Potpisao sam se u zamazanoj školskoj svesci i izdešno nagradio čuvara. Čime da ga hranim, zabrinuto sam pitao. Kao da sam dečak koji u prodavnici životinja kupio ribicu. Govnima, zakikota se čuvar. Rastali smo se kao prijatelji. Da sam znao, ali ćutim, ćutim. Voleo sam vas ljudi i to se desilo. Vovo, radosti moja, gde si? Sve je opljačkano, Vovo, sve je prodato. Tako je Vova postao moj. Sada ću, dragi čitaoče, ispričati kako sam ja postao njegov. To se nije desilo odmah, odjednom, već posle dugotrajne cvetne opsade. Ispočetka je Vova bio vrlo tih. Samo je vukao noge u papučama i gojio se. Volao je da za doručak popije flašu kefira, pojede malo sira, da sedi skromno u našoj kuhinji i jede, a zatim krene da se vuče u papučama po sobi. 5 koraka napred, 5 nazad i ponovo u kuhinju. Ili kobasicu kljuca, ili se šunkom zasladi. Dok je jeo, imao je zlobni, mačiji pogled. Ali sam, bez dozvole, ništa nije uzimao. U frižider se nije zavlačio. Čuvar me je prevario. Vova se nije raspričao. Bio je veliki ćutljivac. I osim eh, nikakve druge reči nije koristio. Više puta sam pokušavao da zapodenem razgovor. Počeo bih da zapitkujem ko je i odakle, gde je i šta predavao. Saživeo sam se s mišlju da je profesor. Čak sam i kartu SSSR-a rasprostirao pred njega, da mi pokaže svoj zavičaj. Ali Vova je samo besmisleno šetao prstom po karti, tiho uzdišući i tiho mumlajući. Očajan, više ga nisam uznemiravao i on se sasvim zatvorio u sebe. Ali nešto je u njemu videlo se sazrevalo, nekakve misli, ideje su ga mučile. Noćima je ječao, često se budio i dešavalo se, satima je sedao u mraku na kauču, suzivši svoje i tako uske očne šupljine, podupravši rukom bradicu. Zašto ne spavaš? Pomaljao bih se ja iz druge susedne sobe. Eh, zanesenjački bi mi odgovarao Vova, eh. Želeo sam da proniknem u njegove misli. Uveče, da bih Vovu izbavio od nesanice, šetali bi po zavejanim uličicama. Vova je pažljivo zagledao prolaznike. Oni su ga se zbog nečega plašili, klonili ga se, a posle se osvrtali. Zbunjeni, čak bih dodao, s panikom na licima. U čemu je stvar? Čime je Vova uznemiravao ravnodušnog večernjeg građanina? Gubio sam se u pretpostavkama. Prolazile su nedelje. Sve je bilo kao i pre. Nova žena na oprezu, tihi Vova i ja, u suštini, sjajan momak. Jednom, vrativši se kući, zatekao sam ovu scenu. Vova sedi na kuhinskom podu u ovećoj bari mlijeka, okružen hranom izbačenom iz frižidera. Sedi i ždere sve na izmenice. Čas odgrize komad sira, čas u teglu sa ruskom salatom gurne ruku, čas oblandom zahrska, čas se pruži kako basici, a na nju gledam slatko od brusnice maže. Sedi veseo, zadovoljan životom. Ja sam ga izgrdio, on se namrštio, legao na kauč i bez ikakvih znakova kajanja brzo zaspao. Moja žena se iznervirala. Znala sam, govorila je kroz suze s nekakvom mračnom zluradošću. Znala sam. Telefonirao sam prijateljima. Oni se rastužiši, bili su ozlojeđeni. Ljubili su me preko telefona i govorili čuvaj se. Zvali su me da probamo picu.
Ja sam pticu menjao za picu, brujao prijateljski glas. Puno sam se smejao. Kroz nekoliko dana Vova je pocijepao knjige. Pocijepao je dobru polovinu moje, s ljubavlju sakupljene biblioteke. Komadići dragih mi stranica zapušili su kadu i WC šolju. Mada šta WC šolja? Ceo stan bio je zasut tim zločinačkim konfetama. Zašto si to uradio? Zaurlao sam očajan. Eh, tužno reče Vova. Ali video sam da je srećan. U očima sam mu video. U njegovim bestidnim, riđim očima. Idiote, procedih. On sa razumijevanjem zaklima svojom degenerisanom lobanju. Ako shvataš da si idiot, rekoh pakosno, znači da nisi idiot, već prevejan i nitko. Hajde da ga vežemo, predluži neutešna žena. Vova je pocijepao cijelog prusta. Hajde da vežemo nitkova. Vova uplašeno zaride. Bolje da ga ubijemo, predložio sam hladnokrvno. Moj predlog je ženu uplašio. Svi troje smo bili uplašeni i nismo znali šta da radimo. Objavio sam ratno stanje. Odredio sam najstroži nadzor nad Vovom. On se malo primirio, ali nije se predao. Sabotirao je potajno. Počelo je tajanstveno nestajanje stvari. Nestajale su košulje, cipele, četkice za zube, kuhinsko posuđe. Iznenada, jednog prekrasnog dana, on je naslagao veliku gomilu na sredinu sobe. I tada je sve počelo. Razmazivao je izmet po tapetama, cepao ih, pišao u frižider, nožem sekao parket, nameštaj. Predeo je i bio nepristojan. Razgolitio se, išao go, pet koraka napred, pet nazad. Dok su mu riđe prepone sijele i nešto potpuno nezamislivo izašlo na videlo. Džinovska, tamno-crvena žila, njihala se ispod ljubavnog tepiha boje jesenje trave. Ispao je jak taj Vova i nimalo ga nije bilo briga za objavljeno ratno stanje. U stvari, to je on nama objavio ratno stanje. Meni, potpuno mirnom čoveku, ubeđenom pacifisti, koji se posljednji put tukao u 7. ili čak možda 5. razredu i mojoj novoj ženi, ljubiteljki prusta i nevinih porodičnih zadovoljstava, zahvaljujući kojima je tamno-crvena žila, priviđenje, rasla do razmera sodomske krize. Vova je zdrobio telefon. Veza sa svetom se prekinula. Zabarikadirali smo se i pritajili u drugoj susednoj sobi, ali sporazuma nije bilo. Žena i ja smo bili u zavadi. Umesto da nas bliži, nevolja nas je razdvojila. Žena je bila sve nepodnošljivija, a i ja sam puno smršao. Gubio sam se u pretpostavkama. Zašto se Vova tako izbezobrazio? Zašto je eksplodirao kao tempirana mina? Ili tamo u podrumu od idiota prave mučitelje? Ili je to moja lična nevolja, moj neuspeh? Takav unikat? Nije moguće da je to čista slučajnost. Kako si mogao njega da izabereš, ponavljala je žena. Iza zida je Vova pravio nered. Ali zašto su prolaznici znali više od mene? Zašto bi oni uzrhtali prilikom susreta s Vovom, kao da im je njegova faca bila poznata, kao da su s njom bile povezane ružne uspomene? Ništa nisam razumeo. Začuo se tresak, lomljava stakla, nastradao je luster. Gospode, a zašto li ja patim, preklinjala je žena. Znači i ti također misliš da sam kriv, viknuh. Pa život se mi upropastio, nakustrešila se ona. Ja neću, ne, ti si čudovište. Ja čudovište. A ti kučko, kako se usuđuješ? Ali ponekad bi govorila, pa učini nešto, hajde, molim te. Najzad sam i učinio. Noću je Vova lupao na vrata naše sobe i zavijao. Ispod vrata se osjećao miris izmeta i sperme. Vova je u posljednje vrijeme pomamno, kao pubertetlija, masturbirao. Zakrkljao se. Skočio sam s kreveta i cimnao vrata. Stajao je predamnom, rukama razmazujući semenu tečnost po riđim grudima. Ubiću te, gade, zaurlah na nebrijano lice izobličeno bestidnim grčem. Ogromna lepljiva šapa spustila se na moje rame. Vova me odgurnu u stranu, kao pudlicu, i ja se, udarivši glavom od ovratak, opružih. On me vešto uhvati za noge i izvuče iz sobe. Hteo sam da... Brava je škljocnula. Udarao sam pesnicama u vrata. Kao odgovor na ženine povike udarao sam pesnicama. Ime sam joj zaboravio. Kako sam mogao da joj zaboravim ime? Rupe. Otrčao sam u kuhinju po nož za hleb. Zabadao sam ga u vrata i čuo divljačke urlike koji su bivali sve jači. Oboje su urlali. I žena i Vova. Urlali su divlje. Kao da sam nož zabadao u njihovo meso, ne u vrata. Zajedno su tako urlali i najednom se sve stišalo, zamuklo. Bila je duboka noć, bez jedne žive duše. Baš bacio sam nož i krenuo u kupatilo da se umijem hladnom vodom. Ujutru je u kuhinju ušla žena, dugački narandžasti plišeni kućni ogrtač s kapuljačom. Pogledao sam njeno bledo, izgubljeno lice. To je čudovišno, rekla je, sjedajući na hoklicu
i pružila ruke za cigaretom. Jadnici su se tresle ruke. Složio sam se i ne izdržavši, nasmejao se. Vova je postao mnogo uredniji i skoro da uopšte nije više srao na pod. Prestao je da ide go, ne nalazeći za to potrebe, i svakog jutra je, zviždućući, brio svoje lice sa izraženim jagodicama. Žena mu je kupila ružičastu košulju i poklonila svoju svilenu maramu. U šetnju sa ženom Vova je izlazio sa filcanim šeširom. Život je ulazio u normalni kolosek. Ja sam spavao na kauču, zapušivši uši vatom. Ujutru mi je budio miris kafe, žena je spremala doručak, ogrtač s kapuljačom. Utro smo pili kafu. Jedno mi je Vovo uručio buketić ljubičica. Dolazilo je proleće. Kolovozi su sijali na suncu. Senke su bile crne, a ne kao u januaru, modre. Buketić pijačnih ljubičica. To je vrlo lepo s tvoje strane, rekao, polaskan pažnju. Eh, obradovano uzviknu Vovo. Za proleće sam mu nabavio mađarski kaput. Neka se malo šepuri. Od knjižara pre kupca nabavio sam Prusta. Zahvalna žena se s vremena na vreme udubljivala u čitanje. Vova mi je zatim poklonio lale. Jer tako da je Mio, upita žena. Zatim nekako čudno cveće nalik na ptičje glave. Zatim ponovo lale, lale, ljubičaste, crvene, žute. Zašto on tebi poklanja cveće? Ljubomorna si, osmehnuo sam se. Vova mi je pomogao da namestim nov luster. Bio je spretan pomoćnik. Reci mi Vovo, pitao sam ga. Jesi li ili nisi bio profesor? Ne vređaj ga, reče žena. Ne traumiraj Vovu. Vova je prišao ženi i opoučio je po uhu. Bio sam zadovoljen. Tako je počelo da se stvara naše muško saučesništvo. Ali noću su oni pripadali jedno drugom, a ja bih zapušio uši vatom. Opet lale, čudila se žena. Baš je drag, rekoh. Pazi da te tako slučajno ne potuca, uvređeno se šalila žena. Pazi da ne prestane da te tuca, uzvrćao sam šalu. Napolju je bio maj. Vova je sa mnom razgovarao na jeziku cveća. Trudna sam, rekla je žena. Stajala je u narandžastom plišanom ogrtaču s kapuljačom i ja sam pomislio, postoji takvo cveće, kako li se zove, kadifica, i opet je cigareta odrhtavala među prstima. Vova je spavao, opružena postelji sa izrazom prijatne malaksavosti. Čudno je što sam zatrudnela, poverljivo je pričala žena. Stvar je u tome da Vova ima svoje sklonosti, poštovala sam ih i ne krijem, potpuno su mi odgovarale, ali trudnoća je bila isključena. Život s idiotom pun je iznenađenja, dobrodušno primetih. On nije idiot, plano žena, idiot si ti, ti. Ti, idiot, sa svojom ironijom, sa svojim prijateljima, sa svojom bezosjećajnošću i obraženošću. On je čistiji, neviniji, duhovniji nego ti. S njim se osjećam kao žena, s njim ću se osjećati kao majka, hoću njegovo dete, volim ga, sačuvat ću malog i ne smeš da primaš cveće od njega, ne smeš, ona brizno plače. Besmislice, rekoh, nevezane, histerične besmislice, besmislice bespomoćne, izgubljene glupače. Poslušaj sebe, ma rađaj, rađaj, ili ti ja branim, povika. Rađaj mu dete, u zdravlje ga rađaj. Uveče sam video kako je Vova nežno miluje trbuh. Gogutali su i pravili planove. Zatisnu su se dugu noć, cijelu noć tucali. Eh, drsko je vikao Vova. Eh, drsko je uzvrćala žena. Bio sam radoznao. Koje Vovine sklonosti odgovaraju moje ženi? Ipak, kako je dobro naučila da izvikuje eh, pomislio sam usred razmatranja pitanja sklonosti, no kako sam bio nedovitljiv i neporučan, kao i svaki intelektualac, zadremao sam, ne odgovoriši na svoje pitanje. A onda je žena abortirala i vratila se kući, potresena bestidnošću i pokvarenošću žena, što su se zajedno s njom podvrgle ovoj operaciji, koja sve češće postaje tema književnih dela. U stvari, ti to ne možeš ni da zamisliš, na što sam odgovorio, mene to i ne zanima. Vova ni odmah shvatio da je ona abortirala i još je dugo milovao po trbuhu praznom, očišćenom trbuhu nalik na ošišanog regruta. Što je bilo vrlo smešno, prosto sam se valjao od smeha. A onda je shvatio šta se desilo s njegovim detencetom. Zašto ne daje nikakve znake života? Budala je najzad shvatila da je trbuh prazan i ogorčen, uveče je premlatio. Probudili su me, bez obzira na vatu ušima. Ležao sam i slušao kako je tuče. Udarao je jako, temeljito, pesnicama. Ona je samo cvilela kao odana kuja koja razume da je ne tuku bez razloga. Bilo mi je žao nje. Ujutru mi je Vova doneo ogroman buket karanfila. Sedeo sam u kadi sa nasapunjenom glavom i razmišljao o smislu života. Nije mi se umiralo. Bacio je karanfile u vodu. Krupni prezreli cvetovi, posađeni na opnate stabljike, zaplovili su oko mene. Zbunio sam se i pokrio se rukom. Vova me pomilova, kao otac, po nasapunjenoj glavi. I nagnuši se, poljubi me u rame.
Bradica me bockala, golicalo me i iznenađivalo. Obuze me stidljivi nemir i ja rekoh, hajde, odlazi. Nije se ni pomakao. Karanfili su kružili, pritiskali mi lice. Ispravši šampon, počeo sam da ih lovim po vodi. Eh, čudno reče Vova i odjednom, kroz cveće ja ugledah tamno-crvene konture gigantske žile. Bile su odvratne, te konture. Bile su tako odvratne, grube i materijalne, da su izgledale zavodljivo. Imale su zavodljivost divlje razbojničke snage. Imale su ono što uzalud tražimo u požrtvovanoj ženskoj nestalnosti, osjećanje dostojanstva. Želeo sam da ih ukrutim. Odvratnost imala potrebu za nekom preradom. Koliko god da je odvratnost bila materijalna, snažna, toliko je nestalna, nejasna i nestvarna bila lepota koja je narastala. Tako na smetlištu počinje vatra i njeni nežni jezičci ližu trulu, smrdljivu starudiju, hrane se strvinama, drhte na vetru. Lepa je ta vatra, ona je jača, snažnija od đubreta, ona mu ne pripada i plamen proždire smeće, narandžasta buktinja na večernjem nebu, trče deca, nastupa slavlje. Požar, požar, tili bom, tili bom. Blažena bajka iz detinjstva, gde lepotice nisu ništa drugo nego glupe sisate tetke s crvenim naparenim njuškama, izgubljen, pomućen pogled, ali gde muškarci izazivaju zavist. Hajde, idi. A on je odugovlačio i nije išao. Nije se žurio da ode, uopšte nije odlazio i odugovlačio je. Moj Vova, moja kazna. O grotlo moje stražnice, o taj bol, sumrak Evrope. A sada čitaoče svakakog sranja, ma ko da si? Prijatelj ili nitkov, esteta, snob, čovek sa dna ili vrha, ma kakav te život predstojao, ma kakva te smrt vrebala, zapamti, tvoj sud ja nimalo ne cenim. Preždrao sam se sreći, kao proždrljivac palačinki s kavijarom, i tvoj sud je bedan sud, a ja sam bogat momak, ja sam milioner sa zlatnih nalazišta na Leni, a moja bunda vrlo dobro greje. Vova i ja živjeli smo u slozi, nežnosti i nasladama, darajući jedan drugom skromne poklone, bombone, šarene balone, cveće i pomoranđe, poljupce. Kao što sin živi s ocem, kada su oni pesnici Božjom milošću i voljom, i na svetu nije bilo mnogo srećnijih ljudi od nas. Smestili smo se u drugu susednu sobu, prepustivši ženi prostor, trpezarije, kauči, prusta, bratsku pažnju, bratsku nepomućenu ljubav. Zar nismo na kolenima molili suzu milosnicu za našu sreću? Zar je nismo obasipali sinovskim poštovanjem? Zar nismo bili spremeni da sve uradimo, samo da njoj ugodimo? Ali ona je rekla ne. Ne, ne i ne. Rekla je, vi ste dva izroda, vi ste degenerici, vi ste gadovi i đubrad, oskrnavili ste jedan drugog i zakon. Vređala nas je, ali mi smo ćutali, jednostavno smo jedan za drugim izašli. On prvi, ja drugi, povukli su spavaću sobu i potišteni, legli na krevet. A ti si, Vovo, posebno đubre, povika ona iza vrata. Eh, potišteno raši ruke Vova. Eh, uzdahnut ja. Prolazili su dani, ona je sve lomila i rušila. Pocepala je zavese, prusta, moja stara pisma upućena njoj. Slegnuli smo ramenima. Poslali se na tepih, kao invalid, pravili smo se da ne primećujemo. Bili smo iznad toga, nije nam stalo do smrada. Ali i kod bogova dođe kraj strpljenju. Tako smo je istukli. Ne mnogo jako. Svukli smo je zbog zabave i istukli, grohotom se smejući njenim glupim sisama koje su živahno poskakivali dok smo je tukli, a ona je ipak izgubila svijest i sise su sad postale apsolutno glupave, a mi smo čak i koji suzu pustili nad njihovom nepovratnom glupošću. Počela je da nas mori glađu, nije nas puštala da se približimo hrani. Smršali smo od uzajemne ljubavi i gladi, glad nas je uzbuđivala. Bili smo divovi, karijatide koje podupiru nadrženi sfinkter. Bili smo mršavi, veseli muškarci sa razvaljenim zadnicama. Ali i kod bogova dođe kraj strpljenju. Tebe posebno mrzim, govorila bi žena Vovi izbečenih očiju. Ponovo smo istukli. Kučka, kurva, rospija modra od batina, nikakvog efekta. Ali bilo je slatko, razmijenili smo poglede. Zagrlili smo se, bilo nam je slatko. Zabijali smo se jedan drugom u stomake. Ili on, ili ja, odjednom izjavljuje žena Vovi. To je fašistički postavljen problem, sumorno sam primetio. Šta će ti on, pitala je žena Vovu. Poigrao si se i dosta. On ti svejedno ništa neće roditi. Kakva korist od njega? A ja ću ti roditi sina. Ti si već jednom rađala, primetih. Imaćeš sina, Vovo, ubeđeno, reče žena. Ponosit ćeš se njim. Ja sam tvoj sin, Vovo, bojažljivo rekoh. Žena se prezirivo nasmeja. Na trenutak sam izgubio veru u sebe, u Vovinu i moju ljubav.
Bio je to trenutak neoprostive slabosti. Vova je sve to video i rastužio se. Žena je postizala uspeh, mirisala je na ženu. Vova je zamišljeno čupkao riđu bradicu. Pet koraka napred, pet nazad. Ili, ili. Nije dugo razmišljao. Utrčao je u sobu, škljocnuo je sekač. Sedeo sam u fotelji sa čašom soka od paradajza. Žudno sam pio. On odvažno krenu prema Vovi. Njeno telo mi se odjednom učini poželjno i ja obradovano povikah. Pričekaj, želim je. Vova se osmehnuo na moj povik. Nije bio ljubomoran i cenio je strast u ljudima. Ali dao mi je strašan znak. Kasnije. Obuze me užas. Ne, ali žena je hrabro išla na sekač. Vova je išao kao tenk na ženu. Riđ, mudar, drag. Volim te, rekla je Vova. Rekla je žena Vovi u potpunoj ekstazi. Volim, volim te, Vovo. Vova je zgrabio njenu kosu, imala je plavu kosu do lopatica, obavio oko ruke i oborio ženu na zamazan tepih. Kolenom joj pritisnuo grudi. Svi smo bili nagi, kao deca. Volim, prostenja žena, gledajući Vovu s uživanjem. Vova je odmah krenuo da joj seče glavu sekače. Eh, najzad uzviknu Vova i podiže za kosu trofej. Sedeo sam obliven krvlju, sokom i spermom. Najsnažnija polna impresija. Ja znam ko sam. Ja sam Renoir. I evo, dragi moji čitaoče, po drugi put sam postao udovac. Lupaju točkovi. Idem po uskim hodnicima vagona. Bakćem se sa rasklematanim ručkama teških vagonskih vrata. Podamnom su srebrne trake šina. U nozdravama mirisa železnice. Idem u vagon restoran da pojedem biftek i zalijem ga pivom. Uskoro će podnevni Harkov. Slobodan sam, tužan sam. Sahranio sam ženu koja je umrla od dečije bolesti. Vova je uzeo telo za noge i pokušao da ga rastrgne. Bio je snažan, moj Vova, ali da ga rastrgne nije uspeo. Onda je prebacio telo preko sebe. Zarikao je. Zatvorio sam oči. Bio sam jako, jako umoran. A kasnije sam zamolio. Skloni je. On je ženu umorno uhvatio za stopalo i on se jadan umorio. I odvukao je na stepenište prema elevatoru. Vuče je prema elevatoru, kao veliku uvoznu lutku. Vidim njegova široka pegava leđa. Vovo, više ga nikad nisam video. Rupe, rupe. Prošao sam kroz mutnu crvenu svetlost. Čuvar me dočekao kao rod rođeni. Ujedao sam i pevao pod rugljivim falsetom. U polju je breza stajala, u polju je bujna stajala. Ujedao sam kao guja, izgubio sam mnogo zuba. Da, ja sam bio onaj visoki momak s klempavim ušima i popun ljudskim licem. Odobro me je Craig Benson, lažni stranac. Umesto diplomatskog imuniteta ponudio mi je bič i disciplinu. Hvala mu. Ponovo počinjem da vladam perom. Pišem u tebi, Vovo, moj Vova, moja kazna. Dajte mi moju kaznu. Ako je umro, ne, ti nikad nećeš umreti, Vovo. Ako je umro, recite mi gde mu je grob. Donećemo buket prolećnih lala. Mi smo Vovo, spomenik koji su neprijateljski vihori srušili. Čujem labudovu pesmu Moje revolucije.